Prva knjiga Samuilova, 21. glava. David u Novu dobija od sveštenika Ahimeleha svete hlebove i mač Golijatov. Beži caru Ahisu. Potom Jonatan ustade, otide i uđe u grad. Potom David dođe u Nov kod sveštenika Ahimeleha. Ahimeleh priđe uplašen Davidu i upita ga: Zašto si sam? Zašto niko nije sa tobom? David odgovori svešteniku Ahimelehu: Car mi je poverio i rekao, neka niko ne dozna zašto te šaljem i šta sam ti zapovedio. Sluge sam poslao na određeno mesto. Nego šta imaš pri ruci? Daj mi 5 hlebova ili šta drugo. Sveštenik odgovori Davidu i reče: Nemam pri ruci običnog hleba, imam samo posvećeni hleb. Jesu li se momci uzdržali od žena? David reče svešteniku govoreći: Žene nisu bile sa nama 3 dana pošto smo u pohodu. Tela momaka su čista. Iako je ovo običan put, telo im je čisto. Tada mu sveštenik dade osveštane hlebove, jer nije bilo drugog hleba, sem postavljenog hleba, onog koji se menjao pred Gospodom svežim hlebom određenog dana. Tog dana je tu bio jedan od Saulovih slugu koji se zadržao pred Gospodom. On se zvao Doik i Dumejac i bio je starešina Saulovim pastirima. David upita Ahimeleha: Nemaš li kakvo koplje ili mač? Nisam poneo sa sobom ni svoj mač, ni svoje oružje, jer je nalog carev bio hitan. Sveštenik odgovori: Ovde je mač Golijata Filistejca, kojeg si ubio u dolini Ili. Uvijen je u platno, eno, leži iza oplečka. Ako hoćeš da ga uzmeš, uzmi ga, jer drugog osim njega nema. David reče: Nema mu ravnog, daj mi ga. David kod Filistejaca. Potom ustade David i skloni se tog dana od Saula. On dođe Ahisu, caru Gatskom. Dvorani Ahisovi mu rekoše: Nije li ovo David, car zemlje? Zar nisu njemu pevali i igrali: Saul pobi 1000, David pobi 10.000. David zapamti ove reči i uplaši se veoma gatskog cara Ahisa. Tada on poče da se pretvara pred njima da je lud, jer je bio u njihovim rukama. Šarao je po vratima i puštao pljuvačku niz svoju bradu. Tada Ahis reče dvoranima svojim: Evo, vidite da je čovjek lud, zašto ste mi ga doveli? Zar nemam dosta ludih, nego mi dovodite njega da luduje preda mnom? Zar taj da uđe u kuću moju?